ja nikad neću odustati. 24.3.2023. godine. Od ove sekunde počinje meni lično, ne nikom drugom, dani, sati, sekunde nepravde za Davida. Zaključno sa 25.12.2023. godine, na petu godinu od mog hapšenja majke Suzane, koji je izvršio narkodiler Daniel Kovačić, ističe rok tužilaštvu za hapšenje, procesuiranje otmičara, mučioca, ubica Davida Dragičevića. Od 25. decembra ja, Davor Dragičević, 7.4.2018. sam rekao, idem po besu, po osvetu. Nikakvu odgovornost ne preuzimam za svoje dalje korake. Ja ću osvetiti Davida Dragičevića, to ovde javno, zdrave i čiste pameti govorim, a oni ne krade svoj posao. A ja vrlo dobro znam koga, šta, kako, gdje. Neće pobijediti. 25.12. Ozren Kinešković. Zadnji rok čitavo javnosti u Bosni i Hercegovini. Besu sam dao, besu ću održati, osvetit ću svoje ubijeno djete.